jednog brata svoga kao na običnog grešnika, nego gledaj na brata svoga kao na samoga Gospoda. Tim pre i tim više na episkopa i sveštenika. To je naša vera, draga braćo i sestre. Da zajednicu držimo. Nemojte tu zajednicu, liturgijsku zajednicu da razbijamo zbog bilo kakvih stvari, sitnica, ne znam ja, posta, nije odposlio ili ne znam ja, grešanje na ovaj način. Najveći greh je da ne budemo u toj zajednici, a svi smo mi grešni na ovaj ili onaj način. I zato kaže Gospod Petru, kad ga pita Petar, koliko da oprostim bratu svome, dok kad mi nanese zlo i da mu oprostim 7 puta. A ovaj mu kaže, Gospod, nisam ti rekao 7 puta, nego 7 puta 70. To znači uvek da opraštamo, zato što smo svi grešni, a grešni smo zato što smo smrtni, draga braćo i sestre. Smrt nas tera da grešimo. Da nije smrti, ne bi bilo ni greha, ni prejedenja, ni opijanja, ni bludničenja, ni, ne znam ja, sticanja bogatstva. Sve to u stvari čovek misli da će mu to dati život večni i on se lepi za to. Za hranu, za piće, za žene, za muškarce, ne znam ja zašta sve već. Ali nema tu života večnoga. Samo da imamo ovde zajednicu sa Gospodom. A inače, Gospod nam je sve blagoslovio. Zna on da smo mi slabi ljudi, ali nam je zato ovo dao na dar. I zato da znate to, koliko god da ste grešni, ali imajte to osjećanje da bez Gospoda ne možete i da njemu hitate, te tako da budemo ne kao onaj farisej koji iz priče Gospodnje o fariseju i cariniku, sve je on potaman radio i on izlaže Bogu i kaže, postim 2 puta u nedelji, poštujem tvoj zakon, dajem prilog u crkvi, 10 od svoga, eto šta hoćeš, ja sam čist i prav. A onaj drugi carinik koji je bio grešan, on kaže, Gospode, ja nisam dostojan da pogledam na nebo, ali spasi me, ako hoćeš, ja sam smrtno biće. I Gospod kaže učenicima, zaista vam kažem, ovaj se opravdao, a ne ovaj što je ispričao da je sve uradio kako treba. Zašto? Jer je nešto slagao farisej. Sve je on uradio tako kako treba. Sve zakone ispoštovao što je tražio Božji zakon. Ali ono što mu fali, draga braća i sestre, to je, on nema potrebe za Bogom. A takvi su mnogi danas, koji više na zakonu nastoje, oni nemaju potrebe za Bogom. Njihov zakon je Bog. I zato oni ne hrle i ne dolaze na liturgiju i da se pričešćuju, nego iz daleka gledaju i tu stoje na vratima i ponašaju se isto po rečima Gospodnjim kao oni koji na vratima carstva stoje. Niti u njega ulaze, niti koga puštaju da uđe unutra. Zato što ne ulaze, zato što ne veruju mnogo i to im ne treba, a ne puštaju druge zato što ih mrze i njima nalaze vazda da su grešni i da oni ne mogu tu da uđu. A Gospod je nama došao ne što smo pravednici, nego što smo grešnici i što smo smrtni, došao je da nam da život večni. To, dakle, to je početak naše vere, odnosno početak našeg života. Kad uđemo u liturgiju, kad postanemo članovi liturgijske zajednice, tada da projavimo veru našu, kako kaže apostol Pavle. A vi, kaže sada, koji ste vaskrsli sa Gospodom, koji ste postali stanovnici Carstva Božjega, nemoj da gledaš na brata svoga kao na običnoga, nemoj da upotrebljavaš udove svoje za udove bludničke, nego se ponašaj onako u skladu sa verom svojom. Jer sigurno mi uvek tu nekako i padamo i to, ali nikada ne izgubimo tu nadu da nas Gospod prima i da mi u stvari tako dolazimo sa njemu otvoreni. Grešni smo, ali Gospode, nemamo drugoga. Ti si nam jedino spasenje, u tebe se nadam. To je vazda držalo crkvu i vazda držalo zajednicu. A mi bez crkve i bez zajednice ne možemo se spasiti. Inače, da su hrišćani tako počeli da cede, da svaki onaj koji je zgrešio nešto bude odlučen od pričešća, niti bi bilo crkve, niti bi bilo nas do danas. Jer svaki je nešto pogrešio. I ti koji su kao veliki pravednici, koji druge istjazavaju, neka sami o sebi pomisle, neka budu iskreni i kažu da li su oni pravedni. Ali i pored sve pravednosti, da sve zakone ispunjavamo na ovoj zemlji, ništa nam ne vredi, zato što ćemo umreti jedini
koji nam daje život, to je zajednica sa Gospodom i to ovde u liturgijskom sabranju. Eto, na ovaj veliki dan, radosni dan, dakle, ovo sam teo da vam pre svega zahvalim što ste imali ljubavi, toliko odricanja u ovo teško vreme da sazidate ovu lepu crkvu na ovom lepom mestu. Ja znam te ljude, mnogo puta sam dolazio i oni kod mene i ovde sam bivao dok se gradila ova crkva. I znam koliko su oni svi iz odbora i svi vi sa koliko ljubavi su sve se trudili da to bude dobro, da to bude nekako, to se vidi vera tih ljudi. I ja sam zahvalan na tome i nadam se da će to videti i drugi, pogotovo mlađi, pa će i oni u stvari, pored sve mladosti koja nosi i ne znam ja svakojake stvari, da će ipak nastaviti naše delo, jer će i oni jednog dana biti stariji pa i trezveni, pa će reći sve to prolazi, ali ovo ostaje, odnosno ova nada u Gospoda i zajednice sa njim. I se dakle i oni nauče. Hvala vam svima koji ste na bilo koji način pomogli da ovu crkvu danas osvetimo, da vam Gospod da stostruko vrati, a pre svega da vam vrati životom večnim. A nemoj da se bojimo, Gospod je rekao u Svetom pismu, ova je reč istinita, svaka ruka koja daje nikad neće oskudevati, ne bojte se da date drugome, ne bojte se da date, jer i u crkvu kad date ode u zajednicu, jer crkva je zajednica. A Gospod će vam vratiti, ništa se vi ne sekirajte. To je pokazala i predanje naše istorije, da svaki onaj koji je davao, vazda je imao. Samo onaj koji se stegne pa misli, vazda mu je malo i neće imati i zato ne daje drugome, taj na kraju propadne. Da vam Gospod da svako dobro, da dakle to imamo na umu, dakle da danas smo svetili crkvu i da se u nju sabiramo, da makar nedeljom i velikim praznicima, ja znam, imate vi poslova i drugih, i tako je Gospod i blagoslovio da se vi brinete oko mnogih stvari, ali da uvek na kraju nedelje ovde dođete, to je 1 sat, da budete tu sa Gospodom, da se pričestite, da budete u zajednici sa Gospodom, jer posle sve ovo će imati smisla što radite drugo, imaće blagoslova. Inače, ako ovoga nemamo koje nam daje život i daje svemu ovome drugome život, tada sve što radimo u stvari kao kad se deca igra u prašini, pa tu ne vetar i sve to rasturi. Jer tako će smrt sve da pokosi ako ne vežemo to za Gospoda. Da ste mi blagosloveni još jednom i da vam Gospod da svako dobro.